Zoran, si ti ozbiljan? Najveće ćemo ići u restoran, ićemo i shopping, ićemo sve. Živit će kao kraljica. Ali po danu se mora znati ustajanje kad sve da izađe na pravi put. I ona i ja. Viš kako su oni lijepo napravili plan. A ja i ti nećemo ni izaći zajedno, kamo li biti vani zajedno. I ne znaš da hoćemo. Ne brini se. Kaj ne brini, hoćemo 100%. Filipe! Ponašaj se. Ne, ne, bićemo 100% zajedno i ovdje napada. A kako se ti... A kažem ti, bit ćemo 100% i ovdje napada. Osjećam se kao Miljana kad se obraća bebi. Molim ti se, osjećam se kao Miljana kad se obraća bebi. Što sam, bebica? Ne, ti si Miljana. Onda ti bude primjer. Kako planira sve s devojkom. Da. Šta radiš? Ne vredi. Ja imam plan sa Milicom, ako sve bude u redu, ako opstanemo ovdje, što je? Ajde, slušaj. Ako opstanemo, znaš, ono, ako nam bude sve dobro u vezi i to, ako budemo zajedno, da kad izađemo, da živimo u... Evo vidiš kako sad već krećeš da lupaš, već vidim. Ne, da živimo tu u Beogradu. Ne, kući kod tebe. To sigurno. Da. Pa ako se ja budem lijepo ponašala... Pitanje je da li tebe prvo tvoje kući da bude. Mama, nemoj dolaziti za novu godinu. Čestitku mi pošalji. Ja se plašim, meni bolje da ne slavim slavu. Ja ljudi ne znam da li ja ove sezone više da grešim. Ja ti greška sigurno nisam. Moni? To nisam. Ovo Miki na slici, ono gore, pored Marine. A, Mikica i Miki. Kako meni osjetljivo lice, pecka me ovdje sa tvoje brate. Ja ne znam što mi ovaj više nije svratio bradu. No, nije to, nego zašto meni previše osjetljivo lice. Kako meni su neke... Ne treba. Kaže, ne mogu ti. Ajde, evo te ovaj tiganj viš u pičku, mami. On će to ubiti. Nisu zatrebao tvoji hrani da pitam sad tebi i mama. Čekaj, vrište. Zola? Molim. Kako si? Evo, dobro. Ja se s tobom nisam sprdala. Gospodin, gospodin Brajlović. Aha. Što to? Pa tvoja mama i ja imamo isto prezime sad, ime. Joj! Pa stvarno? Da. Razmislite li se? Ponosna je na mene, sigurno. Kao i uvijek u rijaliči što je bilo. Na ponos je Diku, sam je stvarno kao sin. Kao sin, baš pravi junak. Mjesecima koji slede da će biti ponosni na mene, na moje ponašanje prema svima. Nijedno se ovako neće ponašati prema tebi. Ne treba nama. Uzao sam kafu 3-1 da ne bi dolazio, skuvam jaja kad nikog nema i nisam potpuno jaja da te... Ovo je super! Tri puta se pomoći. Ja tu ne dolazim. Ovako. Tri puta.
Pa jes, gledala, jes, pa mogu imat prije na tebe. Ma mene boli ovo, misliš da ja gledam, pratim njegove poglede. Filipe, kaži da ne pratim tvoje. Znaš šta treba odiradiš? Kunim ti se, naruči, imaš ti podršku, druže. Naruči majici, ponedeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Samo kažem, sreda, dva piva ovdje. I sreda, ti budi utorak. Da ti žuri. Šta kaže ona? Sad je kao, zamesti sad... Znam je malo, majke. A i mene isto, ali žalost, a svaki dan smo pričali da se trebamo sloniti jednu obrugu. Bilo bi ti bolje smo sloniti, realno. E, Miljane, te tvoje šale su mi odvrtni, gade mi se. Aj beži, aj beži. Stane, daj. Aj beži, te tvoje šale što se uvek zajebavaš po meni, razumeš, mene preskaš. Pa ja to rekao pred tobom, retarde. Pa nemoj, ne prija mi to. Nema više ti, neću, ne prija mi. Nijem dečko bio pre. Pa boli me uvo. Znaš da uđe sad Ben Hur? Sad je ja moj. Sa pa ona prošle godine, kad je on raskinuo sa mnom, ona rekla, meni se sviđa. Ko? Pa on. A Marko? Ako budeš mojega Marka? Pa neka budi s kim hoće, mene dobro. To ne ide. Ne bi ti bilo dobro budeš Marko. Ajde se kladimo, mene boli kurac. Boli me kurac. Nek bude ko s kim hoće, samo nemoj nikom moje pretvori se, da gumicu i briši. Imaš da priča. Nemoj sam... Šak. Nemoj sa mnom tako da se ponašaš, evo zadnji. Ajde bre Milice, odjebi bre, boli me kurac, kudi ko si zjebe sve što mene tiče, mene boli kurac. Pa ja dobro, onda i njima. Mene nećeš da zjebaš, ako me već voliš ko što kažeš, nemoj me zjebavati. Pa vidi, ja koliko te volim, ti ništa ne reš šta bi ti ja preporučio. Prema tome, ja mogu, dobro što kaže Marija, da komentarišem. Komentarišem. Pa komentarišem. Meni onda nemoj da... Mi da sam te poštedio već raz komentara. Nemoj uopšte da me smatim drugaricom više. Raskidamo prijateljstvo. A? Pa smorio se, dobro. No, za ovo. O moj. Ona je bila ubeđena. Jer ti si rekao kao ja kad budem s njom posle, kad si pričao. Vidi, ja ga kažem, ti si iz inata. Oma je čekala druže na čeki da naiđeš, da opali. I mnogo s tom škjocala. Ti se naješa na ovo pogodila i uhvatila. A ona uzela teraina. Ona večeras da ispusta loptu, ti bi bio s njom. Jer ti si rekao novinar, mi kad jedemo na meni je lepo. Kad šetamo, kad spavamo, kad ovo, kad ono... I ona se na to ustane i kaže nikad više. Zadarala ti kao, znaš, ono... A tebi proradio kompleks, jer sad znaš što nabiti ovom... Ja, dva, tri puta pred svima tako govori, a pričamo kao odvojit ćemo se ispada da ja iniciram. Da je ovo, čekaj malo, ja znam šta mene čeka. Da je to meni najgora moguća priča. Najgora moguća. Meni može biti najljepša s njom, ali najgora moguća priča u realitu. Da, ali nije dobro. Tim koja, koja nosi... Najveću problem. Težinu ti nosi. Problem, da. Ma i ovo neće biti lagano, da. Da. Pa, realno, razumiješ, ono, više si ti na nju zabrio nego na ovu. Jer ova ti je došla mala sela, tebi ova mala da je bila interesantna, ti ne bi išao vam. Realno pričam sam, pričam mogu. Ja mogu minut pire da spremim za... Moš. Moš, ali u rehabu. Minut pire ćeš na tignju spremat, a na kojem ne može biti za minut, gotov, minut pire. Na njemu samo piše minut pire. Dobro, dva minuta, tri. Da ja ti 10 minuta budu ovo za to. A i otprilike da ti mene pričekaš 10, da ja završim, pa šti onda ako treba i 30, pravi minut 30. Pire 30, može? Nemo ni ja nikad vas da nisam bio džentlmen. Nemoj mislit, nemoj da te neko prevari da sam ja džentlmen. Meni je to uvreda. Ja sam vidio kakve su uđem dame u kupatilo, baš opet sve dama do dame, druže. Ja vidim po kući kakve su dame i zašto nisam džentlmen. Meinen Damen? Ti slobodno. Ti slobodno. A kako da ja budem prema tebi džentlmen kad mi mora Milica praviti to? A ne ja. Šta da njoj kažem, e Milice, nešto sad praviti ili će pravi Valentina? Ne pravim ja, ja ne pravim, pravi Milica. Ne pravim ja. Nego ti sad dok završi to Milica, slobodno možeš sad uzeti metlu, malo pomesti to. A da? A jebot, pokažeš šta cure rade. Šta si rekla da ti je Ša rekao? Umetnik u ljubavi. A minut pire nikom, ni, ja ga nikad nisam za minut napravio, 10-15 minuta minimalno. Ne možeš ga napraviti za minut, on trebaš ti 15 minuta, ako hoćeš adekvatno da ga napraviš. Pogotovo ako je voda, mlijeko, so, tebi treba zavrijat voda za minut pire, onda trebaš to ubacit, onda trebaš miješat, onda trebaš dodat mlijeko, onda trebaš opet staviti na vruću vatru da zamiješaš da se ulovi grudica, onda trebaš začinit, onda treba se oprati ga, nakon to, pa to je naš koji posao.
Znaš ti koji je to posao da se napravi pravi pir? Ako ćeš napraviti govnjariju, možeš napraviti i za 3 sekundi. A ne znam što me... Miki pita što ako misli ima neko mleko. Ja kažem, imaš u pušioni, u fioci. Kaže Nita, pa to je moje! Kaže, a 10 euro krem? Kod mene. Kako stojiš, ta žola zaboravio raspravlja se ovdje zbog. Nemam pojma, mi nismo ni znali čiji. Ona kaže, rekla sam, rekao, da jesam te ja čula danas čistila, to kaže pre emisije. Pa rekao, ja danas čistila, ona malo pre emisije, nisam te čula, sam čula, rekla bi. Mene neko za nešto. Da će dobiti... Lakat. Molim! Veselo. Tičino. Ajde. Evo, gotovo. To ponašanje znaš gde. Ajde, legendo, daj. Legendo. Ajmo, hoćeš da ja? Koliko vode? Ha? Ajde. Ajde, ljudima, nema se zajedno. Ljudima. Mi nismo zajedno čuvali ovce. Daj nam malo cigare. Odi ti slobodno. Filipe, po... Ajde, vi dok se raspravite... Daj malo, vidiš da nam čeki. E, a gde je ulje? Ti čekaš vinglu? Da, gde je ulje? Ko se čeka, samo ti. Ulje ti je tamo u vrećici na stolu. Ja sam manja od tebe. A mala, znaš šta ti mogu reći? Ti isto si nesnošljiva, jel? Mala je teška u pičku maten. Da, mala će ostati tu do sedmice, šta ti? Mala se ne da, čovječ. Ni ne kuka ona da joj se ide kući, nema ona. Udara svoje. Zapali ti još jednu na jednu. Imaš sestru, brata, nešto? Imam jedan brat i dve sestre. Stariji ili? Mlađi. Svi su mlađi od tebe. Ti najstariji. Znači, glavna si i kući. Si, ja. Ja sam glavna, ali mi smijaš. Ako naći? Možda ja operem to, Milice, dok ti ovo pripremi. Dobro. Ufa! Nije ručno zbog njega u zatvore, zbog tebe budalo. Boli me kurac, vidi se kakav ste vi. Vidi se vi, ali kakav si ti? Vidi se kakav sam ja. A šta su mu rekli? Šta su mu rekli? Šalo se, šta ti rekli? Šta si rekli? Mi došli rekao je, car udario ovaj... Eto, uvetu malo, disfalifikovao ga mi porcelo, rekao nekada. Ono nek su ga izbacili ovo, ono. Pa kaže su ja, i on provalio, kaže aj Mikice, što se jebala. Provalio da ga sve zavolio. I onda car, šta se ti sad kao buniš to? Ti se šalio. Mu ja ga izvređao ko pasa da ti pravo kajem sa ograde. Boli me kurac šta si ti rekao. Ti već sada zvedi da jebe, da izvedi što to kura. Došto? Pravo da se muda, ne kurac. Ali izi nakon. Izi nakon. Ajde, evo ja ću na neku. Izi nakon, Mesuru i Denu, dakle.